Poštovani gledalci, dobroveče. U večerašnjoj 19. TV slagalici 97. ciklusa pratit ćete još jedno kvalifikaciono takmičenje naših učesnika. Biće to još jedna borba za prolazak u četvrtfinale u kojoj učestvuju Dijana Lukić na poziciji plavog takmičara, takmičarke, tako reći. Dobroveče, Dijana. Jedna pobjeda je za vama. Kakvi su utisci? Sad je sve lakše. Jel da? Jeste probili led? Da, jes. Tako, preko 100 poena je bilo, što je zaista izvanredan rezultat. Ukupno 100. Dobro, dobro. Onda očekujemo da ćete večeras i prekoračiti tu granicu. Nadam se. Moglo bi da bude tako. Nadam se. Želim vam mnogo uspeha večeras. Evo, predlažem da zajedno sa našim gledalcima upoznamo vašeg protivnika. Večeras na poziciji crvenog takmičara je otac Milan Tanasić, koji služi u manastiru Slanci. Dobroveče. Dobrodošli u TV Slagalicu. Drago nam je da nas i sveštena lica prate. Želim vam mnogo uspeha večeras. Izvolite. Ja ću da pozdravim ovom lepom prilikom njegovu svetost svetešeg patrijarha srpskog Irineja i svu braću i sestre u Hristu Gospodu. Hvala vam puno. Izvolite, pripremite se, jer krećemo, kao što znate, i to igrom Slagalica. Tražimo najdužu reč u našoj prvoj igri, a slova će najpre odabrati Dijana. Izvolite. Stop, stop, stop. To je ira. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop. Z, A, R. Vreme. Vreme isteklo. Dijana, koliko je slova u vašoj reči? 9 slova. 9, a kod vas? 8. Izvolite, Dijana. Zaprašiti. Zaprašiti. Vi, Milane? Razašiti. Razašiti. Da. Prihvatit ćemo Dijaninu reč zaprašiti. Naša reč ima 10 slova i pogledajte kakva slučajnost. To je reč patrijarsi. 18 poena na samom početku za Dijanu, ali evo prilike i za vas. Odaberite svoje slova. Stop, stop, stop. Balai. Stop, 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 stop. KST. Stop, stop, stop. ASN. Stop, stop. OVT. Vreme. Nema više vremena. Milane, koliko slova ima vaša reč? 8. Vaša, Dijana? 10. Izvolite. Blistavost. Blistavost. Vaša reč je? Bliskost. Bliskost. Prihvatit ćemo reč blistavost. Naša ima 10 slova i to je reč stabilnost. Evo nas kod druge igre, to igra Moj broj. Svoj broj najprej bira, Dijana, izvolite. Stop, stop, stop. To je broj 376. Možete koristiti brojeve 8, 7, 1, 7, 15, 100. Vreme. Stop.
više vremena. Dijana, koji broj prijavljujete? 340. A vi, Milane? 220. Dijana, slušamo vas. Otvorena zagrada, 15 plus 1. Zatvorena zagrada, puta 15 plus 100, minus 15. Ne može 20. Moja greška. Ne može 20. Greška. Da, dva puta ste prijavili broj 15, to je nemoguće. Dobro, onda ćemo, Milane, slušati vas, da čujemo vaš postupak. Otvorena zagrada, 8 puta 15, zatvorena zagrada, plus 100. Da, Milane, to je broj koji ste prijavili, 220, ali evo da pogledamo kako je naš kompjuter došao do tačnog rešenja. 7 puta 7 puta 8 minus u zagradi 15 plus 1. I evo nas kod drugog dela ove igre. Izvolite, Milane, odaberite svoj broj. Stop. Stop, stop. To je broj 609, a možete koristiti brojeve... Stop. Stop, stop. 8, 3, 2, 1. Stop. 15. Stop. 75. Vreme. Vreme isteklo. Milane, koji broj prijavljujete? 660, da. Dobro, a vi, Dijana? Tačan broj. Tačan broj. Onda slušamo vas. 8 puta 75 plus 15 minus 3 puta 2. I to jeste tačan rezultat. Evo našeg postupka. U zagradi 75 plus 3 zatvorena zagrada puta 8 minus 15. Ova igra sadrži 7 koraka koje treba otkriti kako bi se došlo do tačnog rešenja. Evo prvog. U našem jeziku ima veze s ledom. Izvolite. Dalje. Izvolite vi. Dalje. Idemo na drugi korak. U Americi ima veze s Božićem. Dijana? Bata. Nije, što vi kažete? Sladoled. Nije, evo trećeg. Klara je na Kubi. Recite, Dijana. Dalje. Izvolite, Milane, vi. Dalje. Idemo dalje. Monika je u Kaliforniji. Slušamo vas. Dalje. Milane? Dalje. Marija je bila u Kolumbovoj ekspediciji. Izvolite. Santa. Santa, tako je. To je tačno rešenje. Da vidimo ova dva koraka. Uz simbol gvožđe postaje glavni grad Novog Meksika i poslednji u španskom i italijanskom jeziku označava sveticu. To je Santa, Santa Leda, Santa ili Deda Mraz, grad Santa Clara, grad Santa Monica, brod Santa Maria, Santa Fe i El Santa, kao što je već i objašnjeno. Evo nas kod drugog dela ove igre. Sada slušajte vi, Milene, vi imate prednost. Kod Vladimira Pištala je u Beogradu. Pištalj. Morate se javiti. Recite. Pištalj. Nije, Dijana. Dalje. Idemo dalje. Na filmu ima trilogiju. Izvolite. Milane. Dalje. Izvolite. Dalje.
treći, u Vršcu ima centar. Izvolite. U Vršcu ima centar. Pilotska akademija. Nije. Izvolite vi. Dalje. Četvrti korak. U Londonu ima točak. Izvolite. Česma, voda. Ne. Dalje. Idemo dalje. U Zemunu ima kulu. Morate se javiti. Recite. Gardoš. Ne, nije. Izvolite vi. Dalje. Idemo dalje. Mogu ja. U računaru je imao bubu. Tvrđava. Prijavite se. Recite sada. Tvrđava. Nije. Izvolite vi. I poslednji korek. U kalendaru ima period od 1000 godina. Milenijum. Tako je. To je Milenijum. Roman Milenijum u Beogradu, filmska Milenijumska trilogija, sportski centar Milenijum, Milenijumski točak pored Temze, Milenijumska kula na Gardošu i kompjuterska Milenijumska buba. Igra Skočko je prilika za nove poene. Izvolite, Dijana. Tref, tref, pik, pik. Jedan pogođen. Četiri trefa. Ista situacija. Tref, tri skočka. Dva pogođena, od kojih jedan nije na dobro mesto. Herc, tref, skočko, herc. Isto. Karo, tref, karo, skočko. Tri pogođena. Zvezda, tref, karo, skočko. Milane, pokušajte vi. Skočko, tref, karo, zvezda. Da vidimo. Nažalost, nije. Evo prave kombinacije. Karo, tref, zvezda, skočko. Evo nas i kod drugog dela ove igre. Izvolite, Milane. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena, ali jedan nije na dobro mestu. Skočko, tref, pik, herc. Jedan pogođen. Skočko, karo, karo, zvezda. Ista situacija. Skočko, tref. Skočko, tref. Dva pogođena, ali jedan nije na dobro mestu. Skočko, skočko, crveno srce, skočko, crveno srce. Ništa, pokušajte još jednom. Ništa. Tref, skočko. Obratite pažnju na vreme. Vidim. Tref, skočko. Ponovo. Nismo došli do željene kombinacije. Pokušajte vi, Dijana. Tref, herc, tref, karo. Vidimo. Nažalost, ni ovo nije kombinacija koju smo očekivali. Prava kombinacija je zvezda, tref, tref, zvezda. Ovu igru završavamo bez poena. I evo nas na početku igre Ko zna, zna. Evo i prvog pitanja. Kajzer je nemački naziv za... Milane?
Malu lepinicu, vrstu hleba, kajzerica. Ne, ne, tačan odgovor je za cara. Evo drugog. U kom muzičkom žanru se proslavio Chick Corea? U džezu. Treće pitanje. Koja je formula vodonik peroksida? Dijena? H2O2. Tako je, to je tačan odgovor. Četvrto. Poklon daruje donator, a prima ga... Šta kažete, Milane? Poklon daruje donator, a prima ga... primaoc. Donatar ili može akceptor. Peto. Pinus je latinski naziv za drvo... Dijena? Bor. Tako je, bor. Evo šestog. Ko je nasledio sultana Murata posle njegove pogibije u Kosovskoj bici? Dijena? Bajazit. Tako je, to je bio Bajazit, njegov sin. Evo sedmog. Ksenofan je bio romanopisac, putopisac ili pesnik? Milane? Romanopisac. Šta vi kažete, Dijena? Putopisac. Tačan odgovor je pesnik. Evo osmog. Šta je francusko u naslovu filma Williama Friedkina iz 1971. godine? Recite, Milane. Francusko proleće. Ne, francuska veza. Evo, pretposlednjeg. San Juan je glavni grad Bermuda, Barbadosa ili Portorika? Milane? Portorika. Tako je, to je tačan odgovor. I evo poslednjeg pitanja za danas. Koja ekipa je prvak Srbije u vaterpolu? Milane, bili ste brži, recite. Srbija. Nažalost nije. Šta kažete vi, Dijana? Partizan. Partizan je tačan odgovor. I evo naše poslednje igre, to su asocijacije. Prvo polje otvorit će Dijana, a to će biti polje... A3. A3, prenos. Konačno radio. Ne, Milane. Koje polje birate? A4. Studio. Televizija, pod A. Odlično, to jeste rešenje kolone A. Imate li ideju šta bi moglo biti konačno? Ili idemo dalje? Konačno bi moglo biti satelitsko. Nije, Dijana? B4. Domaći? Zadatak. Zadaci, dakle množina je. Televizija, zadaci, a u konačnom? Dalje. Izvolite, Milane, birite polje. V3. Polje V3, učesnik. Šta kažete? Takmičar. Sjajno, to je to rešenje. Televizija, zadaci, takmičar, asocijacija za... Slagalica, konačno. Ne, nije. Izvolite vi, Dijana. G4. Uspeh? Konačno, kviz. Sjajno. Kviz je rešenje asocijacije koje smo imali na početku. Još je ostalo da otvorimo rešenje kolone G. To je nagrada. Dakle, televizijski kviz, zadaci u kvizu, takmičar u kvizu i za najbolje učesnike kviza sledi nagrada. Dakle, kao u slagalici. Idemo odmah na drugi deo ove igre. Izvolite, Milane. Koje je polje? A4. To je polje A4, Bolonja. Pod A, studiranje. Ne. Student. Ne, ne, Dijana. A3. Krv. Deklaracija pod A. Odlično, deklaracija je rešenje. Konačno, Boston. Ne, Milane. B4. Pruga. Šta kažete? Dalje. B3. L-U-O. Promjena. Ne, Milane. B2. B2. Pešak. Šta bi moglo biti rješenje ove kolone? Ili idemo dalje? Prelaz preko pruge. Odlično, prelaz. Deklaracija, prelaz. Konačno. Dalje. Idemo dalje. V3. V3, aerodrom. Dalje. Milane. V4. Državna. Taksa. Tako je. Deklaracija, prelaz, taksa. Konačno, carina. Odlično.
Eto rešenja. Rešenje kolone G je rat i da pogledamo kako smo došli do carine. Postoji carinska deklaracija, carinska služba je smeštena na graničnim prelazima, carinska taksa i znamo za carinski rat između Austro-Ugarske i Srbije. Na samom kraju gledamo rezultat. 126 poena je osvojila Dijana, a Milan 34. Milane, šta ćete reći svojim vernicima nakon ovog prvog učešća u slagalici? Biće bolje. Slava Gospodu protivnici. Želim uspeh i Boži blagoslov da nastavi ovako dobro. To je to. I pozvaćete verovatno i vaše vernike da dođu. Kod nas nije strašno, nadam se. Apsolutno nije. Ponećete sa sobom... Ima malo treme, ali nije strašno. Ovu knjigu koju vam daruje Vukan izdavaštvo, reč je o delu Ilustrovana istorija Srba. Želim vam svako dobro, a vama Dijana čestitke. Hvala najljepše. Sada je 126. Da. to znači da možemo u sutrašnjoj epizodi da očekujemo i veći skor. Ja se nadam. Nadamo se da će tako biti, tako i biti. Stigli smo do kraja ove epizode. Do sutra uveče. Želim vam svako dobro.